Svako od nas se bar jednom u životu susreo sa dilemom da li da se odreknemo i otarasimo nekog dela nameštaja ili starog električnog uređaja koji nam smeta, ne služi svojoj svrsi ili nas samo nervira. Kaže se da polomljene ili pokvarene stvari i uređaje ne treba ni držati u kući jer stvaraju lošu energiju. Onda počinje razmišljanje šta sa starim stvarima. Ukoliko se ne mogu popraviti ili nekom pokloniti, treba da idu na smetlište. Za ove naše potrebe javno komunalno preduzeće Standard Šid organizuje jednomesečno akciju odvoženja kabastog otpada. Akcija odvoženja komunalnog otpada je organizovana u dogovoru sa lokalnom samoupravom. Naime, zbog povećanog obima iznošenja otpada, javno komunalno preduzeće nije u stanju da odvozi zajedno sa komunalnim otpadom i kabasti otpad. S tim u cilju je organizovana akcija odvoženja kabastog otpada, koja uključuje odvoženje svog nameštaja starog, stolova, stolica, starih frižidera, zamrzivača, u cilju da bi se našim sugrađanima olakšalo da se reše starog nameštaja, koje se jednom mesečno, svake prve subote u mesecu, odvozi ispred kuća naših korisnika. Dužnost naših sugrađana koji imaju potrebu za odvoženjem kabastog otpada je da se prijave na broj telefona javnog komunalnog preduzeća koji je 712-558 i da kažu, samo opišu šta imaju od otpada da bi naši radnici mogli lakše da ga odvezu. Cilj ove akcije je prevashodno da bi se našim radnicima organizovao lakši posao odvoženja komunalnog otpada i da bi se našim sugrađanima izašlo u susret da bi oni mogli da raščiste svoja dvorišta i šupe. Komunalni otpad se odvozi svake prve subote u mesecu, akcija je besplatna u sklopu poslovanja i odvoženja komunalnog otpada. Građani samo treba da se prijave na broj telefona u toku celog meseca. Još jedna uspešna akcija završena je u subotu. Ovakve akcije, kako saznajemo od zaposlenih radnika u javnom komunalnom preduzeću Standard, obimnije i veće su u proleće i jesen, kada ljudi uglavnom prave velika spremanja svojih domova i dvorišta.